Anoreksijom samo želi da privuče pažnju, za sve su krivi roditelji. Iz toga nema izlaza. Verujem da ste bar jednom čuli ove sumnje ili ste ih i sami imali ako ste se sreli sa nekim koji ima poremeć u ishrani, šire poznat kao anoreksija. Ima li izlaza, ima li krivaca za anoreksiju i kako se ono uopšte nekome dogodi, razgovarat ćemo večeras. Razlog je film Autoportret, prikazan na N1 i u okviru programa Elemental festivala Beldox koji traje do četvrtka 16. septembra. Moje večerašnje sagovornice na tu temu su Marina Marković, vizualna umetnica. Dobroveče, Marina. Vi ste se i sami borili sa anoreksijom, pričat ćemo večeras o vašem iskustvu. I Marija Đurović, psihijatar, subspecijalista psihoterapije iz kliničko-bolničkog centra Dragiša Mišović. Dobroveče i vama. Prvo pitanje, Marina, vama. Šta biste rekli za film? Pogledali ste ga? Kako priča priča o anoreksiji? Pa meni se pre svega dopalo, pošto postoji dosta predrasuda anoreksije, ja sam se konstantno susretala sa tim, to neće da jede i to je problem sa hranom i tu se završava kako ljudi percipiraju. Ja se meni dopalo ovde, kao celokupan film, ima meni neke malo, jeli, nije po mom baš ukusu, ali s druge strane su neke ključne stvari tako lepo poentirane. Znači, ima nekoliko toliko bitnih stvari za razumevanje anoreksije. Čak i ono, možda nije čak ni namerno ona želela, ali je to tako nekako i baš je poentirano jako dobro. I to sam bila čak oduševljena dok sam gledala. Marija, kakav je vama utisak? Kako govore o ovoj temi? Pa ja bi se nadovezala na ovo i to je negde bio i moj utisak. Vrlo je autentično u stvari predstavila ono što često i u psihoterapiji čujemo u radu sa ovim pacijentkinjama. Sve što je ona rekla to je kako se osjećaju, kako razmišljaju, kako se osjećaju u odnosu sa drugima prema sebi. Tako da je stvarno vrlo autentično. Meni je film bio potresan. Vrlo je ostavio veliki utisak na mene dok sam ga gledala. Dosta sam razmišljala o filmu. Tako da bi nekako samo kratko rekla neke utiske. Jedan mi je bio kao da može da poveže to kako se ove osobe osjećaju unutra. To neko stanje možda unutrašnje praznine ili odsustva kontakta sa ljudima. Sve nekako crno-belo, tišina, sve je. To je bio neki moj utisak. Onda mi je interesantno bilo da je ta mlada žena koja je u filmu ima zapravo 28 godina, u stvari ona je na nivou 10-godišnje devojčice, prepubertetske, ona nije imala ni menstruaciju, niti se uopšte u tom smislu razvijala, tako da je i to negde bilo interesantno, ona koja je zapravo kao jedno 10-godišnje dete koje slika one stare osobe i negde kao da koketira sa starošću, a već je sama rekla tokom filma da se plašila odrastanje i starosti, na kraju krajeva i sa smrću, ne samo sa starošću. I napomenula bi, roditelji su mi isto ostavili utisak, onako je vrlo potresan taj odnos između nje i uopšte roditelj. Otac nekoliko puta govori anksioznost vezano za njen život i strah da će zateći mrtvu i tako. Isto jako lepo uhvaćen moment odnosa nje i njene majke, koji nije, ja mislim, čak planski, nego pozadinski i neki mali dijalošćići kao koje oni pričaju. Da, majka čak skoro da uopšte ne govori. Vrlo retko, vrlo malo se pojavljaju. Ima tih nekih emotivnih minuta između njih. Ključni moment sa majkom. I to je interesantno. To je također dobra observacija. Majka je zapravo, pošto one to često jesu u funkciji bolesti, i njena majka, ona je sada zapravo u njenoj funkciji saučesnik. Da, a ovde nosi one fotoaparate i pomaže u tome. A u jednom trenutku ona kaže sad se skloni, potrebno mi je da budem sama i majka skupi stvari, sklanja se. A sa druge strane, Lena priča o toj samoći, kako je izgubila prijatelja, kako nema više nikoga. Tako da je vrlo, vrlo zanimljivo. Pričat ćemo još o tome i nekako, verovatno ste se i vi kao ja nadala nekom pozitivnom ishodu, eto, on se, nažalost, nije dogodio. Ja sam mislila da će umreti. Ja sam mislila nekako, baš, da, jer je to već stanje njeno telesno da... Pa s obzirom da je 18 godina bolesna i da je u stanju kako je bila, jako je bilo teško da se
očekuje neki bolji ishod. Čak, međutim, par puta se ona i pojavila nekako svežije, lepše. Jeste, o tome smo razgovarali, delovala je bolje. Možda su to samo snimali u nekim drugim periodima. Ali da, isto postoji i oscilacije, tako da verovatno postoji taj antagonizam unutar bolesti, tako da ona sigurno i želi da se izleči, pa ima boljitke i regresive. Razgovarat ćemo o tim fazama. Nismo videli šta bi na priču o sebi rekla Lena, jer je, nažalost, preminula. Ali jedan od autora filma otkriva da li joj se svideo i šta je naučio od nje. Da ga čujemo. The encounter with Lena didn't start with the film. It started back in 2009 when susret sa Lene nije počeo povodom filma, već 2009. kada sam joj bio mentor za fotografiju. Kontaktirala me jer joj je bila potrebna pomoć oko kompozicije i svetla. Kontaktirala me e-mailom i tako smo počeli da razgovaramo. Do 2011. slala mi je slike i mislio sam posle nekog vremena ovo su zaista dobre fotografije. Video sam kao mentor mnogo fotografija. Neke su bile loše, neke ok, a onda je došla Lene Mari sa nečim što je bilo jedinstveno. A nisam to očekivao jer mi je rekla da je bolesna i da mora da ide na lečenje. Tako je sve počelo 2009. Video sam da niko nije činio ništa za Lene, a da je veoma talentovana. I znao sam da je teško postići da tvoj rad bude priznat i da kao fotograf budeš priznat po svom radu. I pitao sam se da li mogu nekako da joj pomognem, jer je drugima to bilo teško i niko joj nije pomogao. Pokušao sam da je ubacim na festival fotografije u Norveškoj, ali ona je to otkazala, pa sam na svom blogu o fotografiji napisao tekst o Lene. Za Lene je fotografija bila njen život, jer bez fotografije ona ne bi ni bila živa. Fotografija joj je davala razlog da živi. Napisao sam tekst o tome i mnogima se to svidalo. Međutim, kada je izašao sledeći članak, to je zaboravljeno i sve to nije nikako pomoglo njenoj karijeri. Pomislio sam da počnem ja da slikam Lene, ali sam mislio da to ne bi u pravom svetlu prikazalo njen rad. Pa sam 2014. u leto rekao Lene da želim da dođem u Grčku, na ostrvo Hios, njeno omiljeno ostrvo gde je leti fotografisala. Hteo sam da dođem tamo i da je snimam, da napravim dokumentarac. Nisam znao kuda će to voditi, samo sam osjećao da moram da odem tamo i da je snimam dok radi. Tako je počeo da nastaje film. Već smo se znali 4 godine, nisam tek tako počeo, već je ona bila moj prijatelj i imali smo dobar odnos. Prve 3 godine sam sve sam snimao. Bila je to kompleksna priča, ali tako je sve počelo. Njena bolest je bila veoma zahtevna i kada se susretnete sa bilo kojom mentalnom bolešću, to je zahtevno. Ja sam bio jedina osoba tu za Lene nekoliko godina. 7 dana u nedelji, 24 sata dnevno. Stalno mi je pisala. Rano ujutru, kasno uveče, nekoliko puta dnevno. To je bilo pitanje poverenja. Ali ja sam znao da ima samo mene i da ne smem da je napustim, jer ako je ja napustim, neće imati više nikoga. Preuzeo sam odgovornost da budem tu za nju i borio se sa svime što je ona nosila sa sobom. To jeste bilo zahtevno, ali i pružilo mi je dosta. Za mene je bio izazov da napravim film, jer sam verovao da ljudi moraju da vide Lene kao osobu, da bi videli fotografa. A mislim da su je doživljavali kao bolesnu osobu. Nisam želeo da bude viđena kao bolesna osoba koja slika, već kao fotograf sa bolešću. A za to je bilo potrebno da upoznate osobu i taj izazov sam pokušao da preuzmem. To mi je bila misija. Snimanje je bilo komplikovano, kompleksno i delikatno. Mnogo stvari treba razmotriti. Zato sam pozvao još 2 korediteljke. Margaret Olin je jedna od najboljih dokumentarista u Norveškoj. Katja Hogset je veliki talenat takođe. Njih 2 su radile već zajedno i ušle su u ovaj film i zbog toga što nam je bilo potrebno da razgovaramo i o etičkim dilemama i svim drugim dilemama. Ja sam imao dobar odnos sa Lene, a Margaret sa sistemom. I znala je kako da pogura taj film, a i da vidi priču u svom tom materijalu koji sam snimao tokom 3 godine. Da kaže, e to je priča. Ona je bila velika pomoć. Kad imate toliko materijala i želite da pokažete sve, a ne možete da pokažete sve,
Margaret je tu bila od velike pomoći, a i Katja u tome kako da priđemo priči. Na sreću, bilo nas je troje i o svemu smo razgovarali. Ima mnogo aspekata u tome kako se odlučuje šta snimati, a šta ne kada pravite dokumentarac. Pazili smo kako to reći Lene, jer može biti razočarana što nećemo nešto snimiti, a ako ona misli da bi to unapredilo priču. Hteo sam u filmu da pokažem njen talenat, ali kako je priča odmicala, a njena bolest se pogoršavala, bez sumnje su njeni roditelji imali veliku ulogu u njenom životu, jer su je vozili svuda, putovali sa njom, da bi uopšte mogla da se bavi fotografijom, što je bila strast. Morali smo da uključimo roditelje da bismo mogli da ispričamo priču o izazovima. Kada vidite Lene i njeno fizičko stanje, ne morate da pokažete sve tamne strane tog života u filmu, da bi se to shvatilo. I bilo nam je važno i da prikažemo da je zavisila dosta od roditelja da bi bilo šta uradila. Inače bi film bio prikaz neke sjajne slike i ne bi možda ispravno prikazao sve posljedice bolesti. Lena je videla film kad je završen i svidio joj se. Posjetio sam je u bolnici nedelju dana pre nego što je umrla. Pokazali smo je film i veoma je bila srećna. Nismo znali tada da je toliko bolesna. Umrla je posle nedelju dana, ali barem smo znali da je odobrila film i bila zaista ponosna. To nam je bilo veoma važno. And we at least we knew that she had approved and she was really proud and that was really important for us. It was a friendship that lasted for 10 years. 10 godina je trajalo naše prijateljstvo i mislim da sam spoznao više stvari. Ne mislim da je ovaj film samo o anoreksiji, već i da je o životu, putovanju. Život nije linearan. Ima preokrete koje ne biste očekivali. Na primjer, može se desiti rak ili neka nesreća, da završite u kolicima ili prikovani za krevet u bolnici. Nešto što niste planirali. Ali morate da se borite sa tim najbolje što možete. Lena je to uradila. Uvek je imala nadu. Bila je jaka. Nije se mnogo žalila. Uvijek je lako da i kao fotograf, umetnik i kao službenik, kad imate nešto važno da radite, imate 1000 izgovora da ne uradite to. Bilo da su to kućni poslovi ili pljusak ili bol u leđima. Za Lene nije postojao dovoljno dobar izgovor da ne radi ono što želi, da se bavi svojom fotografijom, već je radila uprkos tim izgovorima. Mene je ona motivisala i dok sam radio sa njom, uvijek sam bio motivisan. Kad bih video šta je mogla da uradi u stanju u kakvom je bila. Uvek je imala nadu i to je i meni dalo mnogo. Kažu da ova bolest pogađa ređe osobe koje su veoma sigurne u sebe. Češće se dešava onima koji su nesigurniji. A umetnost im može pomoći da zaborave na taj problem. Lena je osjećala glad samo kada je mogla da se bavi fotografijom. Kad neko uzme da se izrazi kroz umetnost, to može koristiti za razumevanje te osobe. Ako hoćete da pomognete osobi kao što je bila Lena, možete to učiniti na njenom terenu, da ih zaista vidite i pomažete im onako kako njima znači, jer razumete tu osobu kroz umetnost. U tom smislu je umetnost važna, a ne kao lek, već kao platforma da razumete. I think also it's important to show that a sick person is more than a sick person. Treba pokazati da je bolesna osoba više od bolesne osobe. I to je za Lene bilo važno da pokaže. Ja sam više od bolesti. Ja nisam bolest koja hoda. Ja sam osoba, imam misli, mogu da se izrazim i borim se sa ovim. Ali ja sam mnogo više od bolesti. To je važno razumeti. I zato je Lene volela Grčku, jer je tamo mogla da šeta, a da se ne osjeća loše. U Norveškoj se osjećala bolesnije, dok je u Grčkoj mogla više da bude svoja i da živi više. Važno je osjećati se više nego samo bolest. Nadam se da ovaj film može da osvetli ovu temu u tom pravcu. Lene Mari može da objasni mnoga teška pitanja i da da neke lekcije u životu. Bio je Espen Valin, koreditelj filma, sa njim je razgovarala moja koleginica Tamara Ognjanović i sad mogli bismo još da analiziramo film Marina, evo vi ste komentarisali, ona je zapravo htjela da ima roditelje za ceo život, to je vam utisak i zato je negde možda... A pa to je čudno, to je...
Baš ono što sam rekla, to je ambivalentno je, odnos sa roditeljima je ambivalentan. S jedne strane, upravo želite da prekinete tu pupčanu vrpcu. Ona sve vreme u stvari želi nezavisnost i odbija hranu, mislim, a u stvari dolazi paradoksalno u još zavisnije stanje od roditelja. Sad, kod Lene je baš specifično što ona ponavlja koliko ona želi da ostane dete. Mislim, ja sam, na primjer, kasnije upala u anoreksiju, mm-hmm. tako da moje telo se jako rano razvilo i ja sam izgledala kao žena u petom razredu. I vi ste izjavljivali da je upravo to razlog zašto ste vi krenuli tim putem, da negde kontrolišete. To je bio moj alibi. Mm-hmm. Sad, u tom trenutku, ja sam u tom trenutku jako mlada, ja ne znam da postoji anoreksija, mm-hmm. niti mediji tad nisu o tome ni pričali, to je bilo jako davno, 99. Ali ste hteli da kontrolišete vaš razvoj? Ja sam veoma htela, pa zato što ja nisam bila spremna. Moj psihički razvoj se nije poklopio sa mojim fizičkim. Ja sam se toliko rano razvila, ja sam dobila menstruaciju jako rano, moje grudi su bile enormne. Ja nisam bila spremna da ih iznesem. Moje psihoemotivno stanje je bilo apsolutno, ja sam bila dete. I iz toga nisam bila spremna da to... Mnogo je tu faktora, ja sam to posle na psihoterapiji godinama čeprkala kako je to sve, ceo puzzle, kako se desio da to bude anoreksija. I to moja želja da budem gospođica savršena, ja sam đa generacije uvek bila, ja sam u svemu bila overachiever, kao ja sam ispunjavala tuđe očekivanja, konstantno, i to različita tuđe očekivanja. Mm-hmm. To je kada ljudi žive život kroz vas, pa onda vi njih hranite, a ne hranite sebe. I sad, tu je gomila faktora koje prepoznajem i kod Lene, naravno, samo što je ta razlika što ona nije osetila, kod nje čak nije stigla seksualnost da se probu, nije stiglo to telo žensko da ona oseti pa da bi se uplašila. Ona je nekako, taj strah je došao pre toga. Da, ali kod nje postoji strah od nesavršenosti, ona to kaže. Svaka devojka koja, ili ne mora devojka, više nije to rodno determinisano, to je deo problema. Kontrola, jer kontrola je veliki deo problema, jer vi u jednom trenutku to shvatite, i ona to isto ispominje u filmu, da ne može da kontroliše druge stvari i onda se je fokus na tome. Na unosu hrane. Pričat ćemo o tome koliko to ima ili nema rodni predznak. Dr. Đurović, koji još znaci bi trebalo da budu alarm za roditelje da može da dođe do anoreksije? Bilo da se radi o dečacima, o devojčicama? Pa evo, sad smo nešto čuli od toga što se tiče premorbidnih znakova, pre nego što se bolest pojavila. Ta deca su perfekcionisti, uglavnom socijalno izolovani, slabije se druže. Anoreksija zapravo kreće još u detinjstvu, kada se ne vidi, a svoj klinički neki iskaz dobija u periodu puberteta. E sad, jako je teško u detinjstvu posumnjati na anoreksiju, iako postoje svi ovi, da kažemo, neki znaci i simptomi kada to su deca koja, evo, sad smo čuli da oni se trude da roditeljima udovolje, to su dobra deca, poslušna deca. Deca koja praktično nema šta da im se zameri. Nikada nisu roditelji sa njima imali problema. Mi to zovemo hiperadaptirano dete. Dete koje na sve pristaje, a zapravo ne razvija kroz sve to svoj identitet i neko svoje ja. E sad, prvi put kada se to dete nekako pobuni je zapravo kada su se već pojavili neki od simptoma anoreksije. Kada prvi put posumnjati? Kada dete, govorimo dete, mm-hmm. zato što anoreksija počinje već sa 10 godina, sve se nekako snižava ta donja granica, promeni navike u ishrani, počne da se hrani zdravo, redukuje ishranu, izbacuje određene namirnice koje goje, smanjuje količinu obroka, žali se da im je muka, da ih boli stomak, da su jele kod drugarice, da su jele u školi. Mm-hmm. I prvo, to je prepoznajete poznato. Svako koji ima iskustvo će se prepoznati. Da, ali gde je ta granica, kada to prelazi, dakle, u poremećaj, a kada prestaje briga o tome da se vi zdravo hranite, što je sasvim legitimno u tom uzrastu? U 10 godina, 11 godina, pa nekako mislim da je malo neobičajno. Jer, recimo, čuvam to u svom okruženju, da ipak da li su deca možda svesnija danas toga, da li je to ono što im se plasira kroz društvene mreže i svi onda žele da izgledaju sve ranije savršeno praktično. Pa šta znači izgledati savršeno? Kako izgleda savršena žena? E pa to. To ćemo da razgovaramo, da, večeras. Verovatno kao neka ona koja je uzor devojčicama na Instagramu. Videla sam, moram da kažem, billboard reklama za jednu kliniku estetske medicine, gde je doktorka obučena u
uniformu, pored nje su u operacionoj sali dve žene onako poprilično mršave sa trakom preko grudi, jedna i druga, te grudi su velike, usta velika, operisane, ova jedna drži infuziju i reklama je i vi možete izgledati savršeno. Meni je to nekako bilo zabrinjavajuće da... Tako pa jeste, da. A te poruke su nam sa svih strana nekako... Pa deca su izložena tome, bombardovana nekim tako idealnim izgledom i sada... Idealnim izgledom koji inače doživljava konstantnu metamorfozu. Kada sam ja bila tako mala, bilo je potpuno nešto drugo. Onda, ne znam, ranih 2000-ti nešto, sad je to neka Kim Kardashian, nešto. Mm-hmm. Sad je menja se. Pa i to ali... se menja, ili sportski tip, nekako onako fit, pa ali mislim da, utrenirane nekako. Da, nekada je ideal lepote bio žena sa izuzetno naglašenim oblinama. Hoću, kažite. Znate kako, htela sam kažem da je važno ako se nešto od ovoga, ako roditelji primete, zato što smo, mislim da je praktično se dešava epidemija poremeća u ishrani, tako da ako primete nešto od ovoga što sam rekla, da je to alarm. Ako dete u sve to vežba, sprema kuću, posle obroka mora da ustane, da nešto trči, da radi, da sprema kuću, jer to roditelj, znate, nijedan adolescent neće da usisava i da sprema. Ove devojke hoće, ne bi li potrošile kalorije. Onda postoji, pored ovog restriktivnog, ja mislim da ova devojka iz filma ima restriktivni oblik anoreksije, to znači da one se izgladnjuju i možda mogu i da uz to vežbaju preterano. Drugi oblik je bulimični tip anoreksije, gde osobe pored izgladnjivanja i nasilno povraćaju. One mogu da povraćaju i posle manjih količina hrane, a to mogu da budu i ogromne količine hrane. Tako da i tu treba, ukoliko postoji povraćanje, odlazak odmah u kupatilo posle obroka, zapreljano kupatilo, zakrvavljene oči, treba posumnjati. Kada dođe do pada u telesnoj masi, roditelji najčešće tad vide, recimo, a one se pritom i skrivaju, sad ja ne znam da li je to iskustvo, ranije je bilo, oblačile su više slojnu garderobu, sakrivale svoje telo. Sada to više, da kažem, nije trend, nekako se vrlo lako eksponiraju, tako da se lakše može uočiti gubitak telesne mase i uz gubitak menstruacije tu je već signal, ali tada je već ozbiljno klinički oblik. Tako je, tako da kod prvih promjena... Ali mislim da isto česti taj granični oblik. To, ja imam baš dosta sestričina i to su tog nekog uzrasta, adolescenskog i to. I onda vidim na koje načine one sagledavaju same sebe ispred ogledala, kad krene to neko nezadovoljstvo, pa onda taj kao neka tenzična situacija, tog, kao neka mešavina i sramote i prezira prema telu, ali i nekog ponosa, pa kao kad se nešto selfie, koliko ne znam. Ima godin? Pa to, od, na primjer, od 12, 13, 14. To je uobičajeno u adolescenciji. Naravno, ali vidim kod njih imaju to restriktivno ponašanje to već... koje ne mora da zapadne u nešto klinički ili ne znam, to je tačno. Ali granični, taj kao mršave održavaju, ali nije, ne ode u bolest. E sad, neće svaka dijeta odvesti u anoreksiju. To je isto nekako važno. Da. Sasvim jasno. A kada vi postajete, Marina, svesni šta vam se dešava i koje su opasnosti? Evo ako, ja sam stvarno mislila da sam ja izmislila sve u tom trenutku. Nije bilo medija, nije bilo ničega. Ja sam odrastala u selu. Stvarno nije bilo. I sećam se, meni je, ja sam krenula do opada kilaža, ja sam to vezivala grudi. Baš sam bila sa telom, odrođena od tela. I trenutak kada su moji roditelji već krenuli da urgiraju i to i nisu znali gde da se leči. To stvarno tada nisu znali ni šta je to. I sećam se svog prvog odlaska kod nutricioniste, to je prva bila stanica, gde sad treba da mi neko izmeri kilažu. I ja se sećam svog odlaska u toalet, gde sam ja ponela 2 litre vode da se nalijem da bi bila teža. I koju fazon... To sam baš... Sećam se, to tačno sleda misli, kao sad sam ja njih prevarila. Kao nešto tu postoji, kao moj otpor, tu dolazi do izražaja. I ulazim u toalet i tu je još 5 devojaka koje su sve nalivaju vodom. I onda sam ja bila u fazonu, onda smo krenuli da pričamo. I kao, je li ti imaš džepove kao da stavljaš hranu dok... Pa je li ti isto ovako, pa to mađijanje dok se jede sa roditeljima, a u stvari se sakriva hrana, pa šta ti radiš? I onda sam shvatila da sam ja u stvari udžbenički primer. Da je to jedan... Bukvalno sve funkcioniše po nekom paternu ponašanja, gde kao to jela sam kod drugarice, pa ne znam šta, pa šta radi. I to je bilo isto jako specifičan odnos unutar tog malog kružaka, gde jedna drugu motivišemo da se ova druga ugoji, ne bi li ja bila mršavija od nje.
Znači, što je bilo kao neka solidarnost suluda. Da, samo malo pogrešna, da. Samo da čujemo, a kada postajete svesni da to može da dovede do smrtnog ishoda? Ne, moja prva anoreksija nije bila takva. Ne. Moja druga. U stvari, pošto sam ja bila zalečena, ja nisam bila izlečena, ne mislim, to ne može baš da se izleči, ali ja nisam imala psihoterapeuta, ja sam upisala dizajnersku školu, dešavale su mi se stvari i ja sam u tom trenutku shvatila da ukoliko ja održavam normalno telo, mene niko ne dira. Mene neće da vodi po tim lekarima i mene će svi ostaviti na miru. I to je trenutak da ja imam anoreksiju, to nikom ne mogu da objasnim, da ja sve vreme imam anoreksiju, a da ja imam normalnu kilažu. Znači, ja sam aseksualna, ja sam perfekcionista, ja sam OCD, težak, u tom trenutku kontrola, sve, ali imam normalnu kilažu. I onda to znači da je sve u redu. Čuli smo, dakle, Marina, od vas da ste tek kasnije, kada ste drugi put to iskusili, zapravo osjetili opasnost. Veliki strah. Ali tad sam već imala to 30-ak kila, to je baš bilo onako telo u jako specifičnom stanju i to imala sam, ali to je jako teško objasniti, ona je lepo poentira, ona kaže da ima dve sebe i da jedna želi da se izleči, a druga želi da zadrži status quo, u stvari kao da zadrži to telašce. I to je konstantna borba između ta dva i ja sam imala u toku dana da se, ne znam, ujutru plašim, onda pojedem jabuku, onda dođe pakao, kako sad tu jabuku očistiti iz sebe jer sam zaprljala se. Mislim, te patologije se, jeli, razvetavaju u tome. Tako da sam imala veoma ozbiljne strahove. E sad da pomenemo, kada vam se drugi put to desilo, to je bilo zapravo namerno izazvano, namerno ste ušli u to, ako sam dobro razumela, zbog diplomskog rada na To je šta je starije kokoške ili jaje. Ne, ja sam, kao što sam rekla... Ili je to bio izgovor? To je bio izgovor. To je bio moj alibi, kako ja sad ponovo da imam... I ja nisam htjela, naravno da nisam želela da dovedem do toga. Ja sam htjela malo da flertujem sa tom idejom fashiona. A da li se u tom rasponu desio nekakve oscilacije u kilaži? Dakle, neke velike razlike, pa da ste ponovo htjeli da imate po vašim merima savršeno telo? Ne, ja sam kao svaka dobra devojčica održavala apsolutno idealnu. Znači, 50 je moja kao idealna, ja sam držala sve godine 50 da bi ispoštovala šta se treba poštovati. Znači, apsolutni pleasing onako. Tako da, tek tada na akademiji sam ja krenula da radim taj kao rad. To se otelo kontroli, jedva je dočekalo da se otme kontroli i da... I sad, s druge strane, možda je jedino tako i moglo u mom slučaju da baš odem pa da... Mislim, ali znam kada sam par puta, pošto sam ja tada lečena na raznim psihijatrijama, mislim, kao bila sam na više lokacija, menjala sam doktore, nismo mogli da nađemo meni meč i to. Ali isto Dragiša više. Nisam. Evo, trebalo je da ovo da bude doktorka prva adresa, da. Da, psihijatrija za decu i omladinu, ne znam, Palmotićeva. I to je jednostavno, ja sam se igrala sa tim lekarima, nisam našla, očigledno, meni. I sve vreme sam gledala samo kako da ja zadržim to sve, a da se igram sa drugima i da manipulišem. Ili se dešava izbjegavanje lekara, kao što smo videli u filmu. Ima i to. Da, doktorka, kako je vaše iskustvo? Koliko se zapravo često pacijenti plaše ishoda i šta može dalje da se dogodi? Pa ne plaše se. Niko neće ni reći da se plaši anoreksija egosintona, što znači da su simptomi potpuno, kako da kažem, ugrađeni u ličnost. Jako teško se može diferencirati šta je simptom anoreksija, šta je nešto što osoba sama misli. S obzirom da se dešava, rekli smo, početkom puberteta u ranoj i srednjoj adolescenciji, kada su promene najizraženije i telesne i psihološke i emotivne. Mlada osoba koja nema kapacitet da se nosi sa time i da nekako sve te promene koje dolaze ugradi u svoj identitet, zbog anksioznosti ili iz nekih drugih razloga izgubi nekoliko kilograma. Najčešće anoreksija ne počinje idejom ja moram da smršam i da budem manekenka. Mislim da bih na prste jedne ruke mogla da izbrojim pacijentkinje koje su tako ušle u ovaj problem. Najčešće se desi smrt u porodici, gubitak roditelja, separacija, razvod roditelja, telesna bolest, promjena škole, neki emotivni problemi ili loša ocena u školi. Gubitkom kilograma one počnu da se osjećaju nekako bolje i neretko iz okoline dolaze pohvale kako lepše izgleda, kako bolje izgleda. I prvi put u životu jedna mlada osoba koja se
do tada bori sa nesigurnostima, sa nezadovoljstvima, sa osjećanjem stida i sramote, osjeća se dobro, osjeća se toliko sigurno i onda nastavlja dalje. Prvi put se osjeća tako dobro i ne postoji ništa što će to da joj oduzme. I zato je bolest, zapravo one prvi put imaju identitet koji je patološki, anoreksični identitet, ali jeste neko osjećanje identiteta. I možemo da kažemo da je anoreksija u nekom smislu adaptivna, zato što pomaže da se prevaziđu brojni strahovi, nesigurnosti, nezadovoljstva, ali sa druge strane to je patološko adaptivno zato što ne pomaže individualizaciji i razvoju mlade osobe u pravom smislu, nego zapravo razvija se u pravcu bolesti. I to je ta zamka u koju upadaju. A htjela bih da popričam još o toj ulozi roditelja. U nekim tekstovima na internetu koje ćete naći postoji ono što sam ja rekla u najavi kao nekakva zabluda se navodi da je to isključivo krivica roditelja jer se nisu bavili svojom decom. Međutim, isto tako sam pročitala nekim naučnim člancima stavove da upravo ti obrasci ponašanja u porodici mogu da dovedu do toga. Ako postoji pritisak da dete bude savršeno, da da ovakve ili onakve rezultate. Koliko je to tačno i koliko je važna ta uloga porodice? Pa, prvo bi se nadovezala na ovo što ste rekli, jeste zabluda da su roditelji apsolutni krivci. Jako je važno da roditelji to znaju zbog leča. Oni su nam, što su deca mlađa, oni su nam najveći saveznici u lečenju. I još jedan put nadovezala bi se, isto na početku je bilo da je anoreksija nervoza hir. To je apsolutno netačno. Anoreksija nervoza je ozbiljna, teška psihijatrijska bolest koja potencijalno, zapravo koja često ima hronični tok i ishod i jedno od najsmrtonosnijih oboljenja u psihijatriji. E sad, pitali ste me za porodice. To je jako važno pitanje. Porodice, postoje studije koje kažu da su porodice, da se ne razlikuju mnogo od uobičajenih normalnih porodica, ali postoje ono što se kroz praksu vidi, porodice koje su nekako tipične za porodice osobe koje će dobiti anoreksiju. To su takozvane psihosomatske porodice. To su porodice gde ne postoje jasne granice između članova porodice. Oni su vrlo umreženi, upleteni. Svi znaju šta se kod koga događa. Vrlo su povezani. Deca su hiperadaptirana, poslušna, savesna, dobra. Lojalnost porodici se visoko uvažava. Jako je važno da budu što lojalniji porodici. Svako neposlušno se na neki način kažnjava. E sad, neretko anoreksija nastaje kada... To su porodice bez konflikta. Kada počnu neki konflikti, na primjer, roditelji se svađaju ili su pred razvodom, neretko se desi da se dete razboli i svojom bolešću zapravo roditelje ponovo spoji i oni umjesto da se razvedu sada imaju dete o kome treba da se brinu. Kod osoba sa bulimijom ili anoreksijom bulimičnog tipa ti problemi su nekako jasni i vidljivi. Tu često postoji alkoholizam u porodici, depresivnost nekog roditelja. Neretko se dešava i zlostavljanje emotivno-psihološko. Pa čak imali smo, da kažem, svedoci smo bili u Dragiše Mišović seksualnog zlostavljanja od strane oca. Tako da tu imate vrlo... Da, jedan spektar zapravo ponašanja. Ponašanja i problema u porodici koji se odražava na decu. I često, što srećemo... Kada postoji neverstvo roditelja, pošto su, već sam rekla, vrlo umrežene svi u porodici, a posebno majka i bolesna ćerka, majka bi se žalila ćerki, tražila od nje da proverava tatu, da ga prati, telefon da mu kontroliše i tako dalje, tako da onda imate dete koje zapravo zamenjene su uloge i ta deca zapravo su kao produžena ruka majke. Ali nisu svi, naravno, roditelji takvi. Ja bih samo podsjetila da su nam oni veliki saveznici kada se radi o mlađim pacijentima. I što se više roditelji uključe u lečenje, to je ishod, naravno, bolji. Marina, gde su bili vaši roditelji? Su vam bili podrška? Jeste bili sami? Jeste bili prijatelji? Ja sam prezaštićeno dete. Ja sam jedinica od razvedenih roditelja koji imaju samo mene na svetu. Kod mene je bilo onako, ja sam bila pod staklenim zvonom. E sada, oni odrastajući tako, oni žive jako blizu. Sve je uvek idilično bilo. U stvari, iako su bili razvedeni, njihov odnos je bio divan i ostao je do samog kraja, možda mi je otac preminuo, ali je nekako... Samo je bilo to da sam ja bila jako rano shvatila svoju odgovornost nad njima.
Znači, isto tako spomenuli ste granice, nepostavljene baš jasnih granica, to sam kasnije na psihoterapiji otkrila kako ja u stvari nisu mi date. Samim tim ja ne znam gde je moja, gde je granica, gde se završava moje telo i tako dalje. Ali je bilo to da... da ja sam jako rano shvatila da ne znam, da su moji roditelji tužni ukoliko sam ja tužna, da su oni srećni ukoliko sam ja srećna, stoga jednako normalno ja treba da budem konstantno ovako, kao da budem dobra, poslušna i vesela pre svega. I onda da bi dobila, jeli, da bi njih nahranila. I mislim da je to dosta uticalo na samu dinamiku našeg odnosa. Također, što isto doktorka rekla, postoje moment toga da ja njih time vezujem. I igram se male devojčice, to oni mene vode po lekarima, ja tako, mama i tata zajedno u kolima. I postojala komponenta toga, naravno. Brinu o vama zapravo. Tu je neko da brine o vama. Ali, kažem, istovremeno postoji moja želja da se odcepim od njih, da ih sklonim, da imam svoju autonomiju, telesnu, psihoemotivnu, kakvu god, a s druge strane se dovodim u konstantno zavisan položaj. I zanimljivo je, recimo, hoću baš to da vas pitam, u nekom trenutku Lene kaže to, da su svi napustili, da je čak bilo, upotrebiću taj izraz koji koristi mladi danas, šejmovanje, dakle, da se ta osoba izvrgava nekakvom ruglu i stavlja na stup srama zbog toga kako izgleda i kaže da osjeća kao nekakav naci režim u njenom telu. Ja biste podelili ja to osjećanje? Ja imam jednu crtežu, to mi je jedna od ključnih rečenica isto u filmu, pošto ima više. Kad je to rekla, pošto imam na nekom crtežu napisano ovako sitno iz tog perioda u tom dnevniku anoreksije koju sam vodila, moje telo je moj koncentracioni logor. I i slično osjećanje što je, mislim, svojstveno anoreksije. Osobama. Doktorka Đurović, da li je priznanje, evo ako krenemo roditeljima, o njima smo razgovarali, da li je priznanje roditelja da postoji problem, taj prvi korak ka izlečenju? Prvi korak je da prepoznaju problem, da vide i da potraže pomoć. I kako onda to dalje funkcioniše? Da li bi bilo potrebno da idu svi zajedno na grupnu psihoterapiju, da li da idu odvojeno, kome da se obrate? Pa, poremeći ishrane su bolest porodice. Član koji ima anoreksiju ili bulimiju je zapravo samo član porodice koji nosi simptome za celu porodicu. Cela porodica na neki način trpi i pati, a posebno kada se desi bolest. Tada se nekako sve menja u porodici. Porodica se adaptira, to smo videli u filmu, na novonastalo stanje. Menjaju se neki rituali, menjaju se neke navike u porodici. Porodica dobije jedan potpuno novi identitet. Kada lečenje počne, to sve bude još teže i još dramatičnije. Tako da, odgovor na vaše pitanje je svakako da, neophodna je i porodična terapija i individualna psihoterapija i kada se posumnja na poremeću ishrani, potrebno je da se jave psihijatru i eventualno internisti ili će psihijatar proceniti, zavisi od stanja samog pacijenta, dalje nutricionista ako je potreban, endokrinolog i tako dalje. I Marina, moramo, evo već proletelo je ovo vreme, otvorili smo mnogo tema i razgovarali smo o onoj pauzi da je bilo dobro možda još jedna emisija da postoji, jer ovo stvarno otvara neko mnogo aspekata. Za kraj, Marina, hoću vas da pitam, šta ste vi sebi dokazali nakon tog drugog puta kada ste već kao odrasla, zrela osoba sebe ponovo doveli u to stanje? Pa ja sam se tek tada sam dobila priliku i da sazrim i da osvestim i telo i sebe, da dobijem svoju autonomiju. Ja da je stvarno, moj slučaj specifičan, zato što sam ja stvarno očigledno morala da dotaknem taj kao da dođem do 28 kila da bi mogla da dalje radim sa svim svojim problemima, jer lečiti anoreksiju nije kao sad kao ja odem na lečenje i izlečim se. Ja i dalje idem na psihoterapiju. Znači, ja sam se izlečila 2005.
dobila otpusnu listu, mislim, ja sam se lečila na endokrini, lečim etilin lekara, endokrinolog, psihoterapeut, nutricionista i ja na čelu tima, što je bilo super, jer, što su mi to rekli, jer isto se i kod Lene vidi da u stvari ona veoma ima i taj narcisoidni malo poremećaj, ona voli da je u kontroli i da je oko nje sve. Tako da, ne znam, ja, to je ozbiljan rad na sebi da bi se to, ja, davno sam ja prestala da to da ima vezano za hranu, ali tu postoji, to su onako nivoi različitih poremećaja koji se uklapaju u jedan puzzle anoreksije. I sad evo samo, kažite. Simptomi bolesti su samo vrh ledenog brega, da li neko jede, povraća, gladuje ili šta već radi. A ono što ne vidimo i zapravo na čemu se tokom psihoterapije radi, to su razne teme koje dovode do ovog poremećaja. To su na prvo mesto osjećanje stida. Ove osobe imaju užasno osjećanje stida, neadekvatnosti, defektnosti. One će o tome da pričaju. Depresivnost, anksioznost, socijalna izolacija, osjećanje nesavršenosti. Tako da to su teme o kojima se radi, na kojima se radi zapravo kada se popravi telesni status i kada tek osoba uspe da vrati nekoliko kilograma. A ja bi se samo i nadovezala na ovo vaše prethodno pitanje o roditeljima i kome da se jave roditelji. Mi u Dragiša Mišović bolnici za psihijatriju imamo odeljenje za adolescente gde se leče pacijenti koji boluju od anoreksije. Mi smo zaista prepoznat centar u regionu. Mi imamo pacijente iz Crne Gore, iz Bosne, iz Hrvatske, nismo imali iz Makedonije. Tako da bavimo se time, nemamo baš neku podršku, ali da kažem, to je ovako pionirski rad zahvaljujući timu koji radi na našem odeljenju. U kom smislu nemate podršku? Pa nekako mislim da bi trebali da budemo više prepoznati, da li od vidljivi i da se vidi zapravo zato što smo jedini, mislim, i u Srbiji, jedino mesto u regionu, tako da u tom nekom smislu mislim da je potrebno da budemo prepoznatljivi, sad ali je to i do nas na kraju krajeva, ali eto, svakako mislim da je važno da se to pomene, da ljudi ne lutaju ili posle mnogo lutanja oni na kraju dođu, posle mnogo nutricionista raznoraznih, i to je nešto o čemu isto može da se priča, ko je danas sve nutricionista, ko se time bavi, ko leči našu decu, ko im kaže bravo zato što dete od 10 godina zna kalorijske vrednosti namirnica, zato što se zdravo hrani i tako dalje. I tako da i o tome također treba misliti i pričati. Dobro, nadam se da smo doprinjeli večeras da vaš centar postane vidljiviji. Hvala vam na ovome. Svakako sam htjela da vas pitam za kraj, dakle, šta je preporuka, gde da se obratite. Marina, samo kratko hoću još vas da pitam sada da je u vašem okruženju neka devojčica, ćerka vaše prijateljice, poznanice, nije važno, i da dođe i kaže ja imam, ne znam, neke kilograme viška, moram da imam, ne znam, koliko kilograma i moram da gladujem, da ne jedem, da izgledam kao neko. Šta biste joj rekli? Meni stalno, inače, šalju iz mog okruženja. Svi čak mi se javljaju na Facebooku, Instagramu. Ja stalno imam rad ili neku komunikaciju sa uglavnom devojčicama. Nismo se dotakli tog rodne podele. Da, pošto imam i dečaci, od skoro mi se javljaju i dečaci. Nekada lično, uglavnom preko nekoga, jer neće niko priznati i reći ja imam anoreksiju ili to, jer je obično ide u negaciju. Nemam, nisam mršava, nisam ovo, nisam ona. Ali mislim da ja mogu jako lepo da pričam, prevashodno zbog toga što sam sama to iskusila i što oni meni drugačije, nisam doktor, ali ja njih veoma uputim pravo kod doktora. Ali mi se edukujemo da znamo da pričamo. Da, naravno, ali je nekako i za to odlučiti se za taj korak odlaska kod doktora, i tu u stvari radim najbolji posao. Osjećam se s tim da nekako lepo znam da ih uputim. Malo uplašim možda, a malo poguram u tom pravcu. Nadam se da dobre rezultate. Nažalost, moramo ovdje da završavamo. Hvala vam na gostovanju, na ovom razgovoru večeras. Gledali ste posljednji u nizu razgovor u okviru programa Elemental, posvećenog mentalnom zdravlju na festivalu Beldox. Ostanite u Zeni 1, sledi Dnevnik.